Poštovanje, dragi posetioci. Evo nas pored jednog veoma lepog, interesantnog auta nemačke fabrike Auto Union sa nekim oznakama Audija, za koje vlasnik kaže da je to praktično fabrika koju je kasnije Audi otkupio. Radi se o autu koji ima sve originalne delove na sebi, kako ja vidim. Auto koji ima 1000 kubika. Originalnim niklovanim branikom. Vrlo interesantan i lep auto. Ne znam koju vrednost ima. Nove gume. Auto ima 500. Prednja strana auta vrlo interesantna. Kao što kažem, auto je iz 62. godine, u dosta dobrom stanju trenutno. Nekadašnji bakarni hladnjak. Ima veoma mali propeler koji je dovoljan. Tri klipa, tri bombine. Ovdje imate izduvnu granu. Jedan jako mali motor, karburator, benzinac je u pitanju, naravno. Sistem za usisavanje vazduha. Toplo, hladno, znači ima, što se kaže, grejanje. Ali vidjet ćemo da li možda ima i klimu. Što se tiče klime, primetio sam da ima jedino ovako nešto. Nemac kao Nemac, još tada je pravio vozila koja su relativno kvalitetna. Što se tiče gepeka, po meni jedan izuzetno veliki gepek na, u prvom pogledu, jedan mali auto. Pričao sam sa vlasnikom, vlasnik kaže da bi rado prodao taj auto, ali da taj auto košta negde oko 7, 8, 9 hiljada evra. Sedišta su u jako kvalitetnom stanju, možda su ih sređivali, možda nisu. Pozadi mogu da sednu dve osobe, knap da kažem. Ali jako lepom stanju, jedan jako fini auto, Auto Union piše, evo ovde, fabrika koja ga je pravila, SAT, SAUH, izgravirano 160, T,
toplo, hladno, originalni radio. Jedan jako, jako lep auto. Jeg kommer jo fra, skal jeg starte? Ja, du kan starte, det blir fint. Yes. On hoće da upali auto. Što je takođe vrlo interesantno i lepo. Što je tih, ne mogu da verujem. Malo zvuči kao Warburg. Jedan mali deo. Ja, ja, ja. Stolačov karburator. Ja. Ja. Har en veldig fin... Ja, gå jevnt. Ja, ja, ja. Gå jevnt. Kan du skrive navnet ditt da? Ja, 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 ja. Det kan vi jo. Ja. Auto je jako lepe, ima jedan veoma fin rad, veoma tih rad, malo je neravnomeran, ali jako, jako lepo. Što možete videti, da, originalnu antenu njegovu, luft, da ne kažem klimu. Ručna set, svega tu ima. Lepo, lepo, jedan lep divan auto. Toliko za sada, šaljem vam puno pozdrava. I toliko jednom starom autu, farovi Volkswagena.